Još jednom dobroveče. Hvala vam što ste došli i što ste odlučili da se uključite u pažljivo posmatranje. Naime, u avgustu 2013. godine napravljen je blog na kome je istaknut ugovor koji su potpisali HOPLA i Sekretarijat za kulturu grada Beograda povodom projekta Pažljivo posmatranje. 247 nezavisnih umetnika i umetnica, odnosno radnika i radnica u kulturi, pozvani su da pročitaju članove ovog ugovora i da upišu svoje komentare i primedbe. Pozvani su da istaknu svoj stav o odnosu države i umetnika i o načinu regulisanja tog odnosa, da kažu šta im u ugovoru smeta i šta im eventualno nedostaje. Pitani su... Nekolicina je odgovorila. Na osnovu sakupljenih komentara i primedbi, a u saradnji sa advokatom, napravljen je novi ugovor sa namerom da se zaštiti pozicija nezavisnih umetnika i radnika u kulturi i da saradnja sa sekretarijatom bude pravedna i dobra za obe strane. Unete su izmene u 7 od ukupno 11 članova ugovora, i pre nego što predlog budemo uputili Sekretarijatu za kulturu, mi želimo da vas pitamo šta vi mislite o novom ugovoru koji smo sačinili. Da li se slažete sa promenama koje smo uneli u njega i da li biste ga kao takvog potpisali? Naravno, za odgovor na ovo pitanje nije neophodno da budete pravni ekspert, jer nama stručne analize nisu važne. I isto tako nije nužno da ste aktivni u polju umetnosti i kulture. Sasvim je dovoljno to što ste večeras ovde i što ste zainteresovani za ono čime se mi bavimo. Upravo je to jedan od razloga zbog kojeg želimo da čujemo vaše lično mišljenje. Za čitanje sadržaja ovog ugovora i glasanje, mi smo napravili aplikaciju koja je sasvim jednostavna za korišćenje. Kada vam budem dala znak, otvorit ćete ekran na vašem kompjuteru, vidjet ćete dugme početak, pritisnut ćete to dugme i pred vama će se ukazati novi ugovor. Molim vas da ga pročitate vrlo pažljivo i da potom izborom opcija koje se nalaze u dnu strane istaknete da li biste ga u ovakvom obliku potpisali ili ne. Predlažem da koristite klizač za čitanje teksta kako biste videli sve članove ugovora. Vrlo je važno da se uzdržite od glasnih komentara i razmišljanja. Ja bih vas zaista sve zamolila da čitate u tišini i da dopustite i ostalim glasačima da samostalno donesu odluku. Ukoliko imate nekakvu primedbu, problem ili pitanje, slobodno podignite ruku, ja ću vam prići i onda ćemo zajedno razrešiti tu dilemu. Kada završite sa glasanjem, molim vas da ostanete na svojim mestima i da sačekate dalje instrukcije. Okay? Možete da počnete.
Glasanje je završeno. Hvala vam svima. Svi vaši glasovi su zabeleženi. Ja bih vas sada zamolila da u fojeu napravite pauzu i da budete strpljivi i sačekate da i ostali glasači glasaju. Strašno je važno da ne govorite o tome kako ste glasali, jer nam je neophodno da ne utičete na ostale glasače i važno nam je da zadržimo objektivnost ovog suđenja. Nakon glasanja ćemo se opet ovde okupiti i prodiskutovat ćemo rezultate i moguće ishode naših odluka. Hvala vam, budite strpljivi, vidimo se uskoro. Hvala vam na strpljenju pre svega. Sada ćemo da pogledamo rezultate. Večeras je glasalo ukupno 50 ljudi koji su bili raspoređeni u 5 grupa. Rezultati su sledeći. U poslednjoj grupi rezultati su u nekoliko drugačiji. Kada pogledamo uzorak u celini, 30 ljudi bi potpisalo ugovor, dok 19 ljudi to ne bi učinilo. To je pomalo čudno. Kada se uzme u obzir kakav je ovaj ugovor u stvari. Naime, ugovor koji ste večeras čitali uopšte nije nov. Zapravo, to je stari ugovor koji već 2 godine potpisujemo nakon objavljivanja konkursnih rezultata. Mi smo vam ga večeras prikazali u originalu, bez ikakvih promjena u njemu. Da. Lagali smo. Poturili smo vam stari ugovor i želeli smo da vidimo da li ćete primetiti da sa njim i u njemu nešto nije u redu. Na primjer, da, većina nije imala zamjerke. Dali su svoju saglasnost za potpisivanje. Baš kao i 128 organizacija kojima su odobrena sredstva nakon konkursa sekretarijata za 2013. godinu. Ipak, šta je bilo sa poslednjom grupom? Zašto se njihovo mišljenje razlikuje od većine? Ja sada moram da vam priznam još jednu sitnu prevaru. To je nužno da bismo razumeli šta se zapravo večeras desilo. Dakle, prilikom glasanja, iznad dugmića da i ne, mogli ste da vidite brojač koji pokazuje trenutno stanje stvari. Dakle, koliko je ljudi glasalo za jednu opciju ili za drugu opciju. Međutim, tokom glasanja brojači nisu radili kako treba. Prosto nisu pokazivali pravo stanje stvari. Dakle, u prve 4 grupe brojač je pokazivao da većina ljudi u grupi glasa sa da, dok zapravo još ni jedan glas nije bio ubeležen. Na brojaču se prvo moglo videti 2:0, zatim 3:0, 4:0 i tako dalje. Ako ste puno razmišljali ili čitali ugovor, a bilo je takvih, mogli ste da vidite i situaciju u kojoj da potpuno dominira sa apsolutnih 8:0. Možda sada manje čudi rezultat u prve 4 grupe. U poslednjoj grupi brojač je pokazivao da vodi opcija ne. Najpre je to brojač činio diskretno, da bi ne na kraju došlo do ubedljivog vođstva sa 0:8. Zapravo je ovde nebitno ko je glasao za opciju da ili za opciju ne. Ono što nas zaista večeras zanima jeste koliko je ljudi glasalo
prateći mišljenje brojača koji je isticao dominaciju većine. Kako kažu podaci, 61,22% ljudi je glasalo u skladu sa mišljenjem većine, dok je 38,76% izabralo manjinsku poziciju. Da, kazat ćete, ja sam zaista bio za jednu ili za možda neku drugu opciju, ja imam svoje razloge, kazat ćete, da, to je neosporno, kazat ćemo mi, sigurno ima mnogo razloga zbog čega ste se odlučili baš za opciju za koju ste se odlučili, ali mene zanima da li ste iznenađeni. Da? Ne? Kažite. Da li ste iznenađeni ishodom večerašnjeg glasanja? Ja nisam iznenađen rezultatima tog fiktivnog potpisivanja ugovora, jer jednostavno mi svi pristajemo na uslove konkursa, a evo recimo sada je konkurs Ministarstva kulture, i to su jedni sumanuti uslovi. I onda mi svi pristajemo na to i to je pitanje dokle ćemo to raditi. To je, tako da me ništa ne iznenađuje, jer mislim da bi 100% bilo da je stvarno ono neki novac u pitanju, svi bi potpisali. Evo Dušan. Izvoli Dušan. Ja samo želim da kažem da sam bio u prilici da potpisujem i gore ugovore sa institucijama sistema, i da ne vidim drugi izlaz, prosto, jer je teško organizovati se, ima uvek mnogo nekih stavova, evo ovde smo videli 5 na kraju ili 6 i 2 stava sa po 3 tačke. Učin ove godine sam video osobu ispred vlade Srbije pod kesama i prosto ne vidim način kako je moguće izaći odavde i izvršiti jasan i konkretan pritisak na institucije i izvršiti tu promenu. Znači ja, nažalost, iako želim da idem protiv sistema, ne vidim ništa drugo sem da uzmem pare, rekao sam da smo uzimali i po gorim uslovima od ovih. Ja sam zapravo iznenađen, zato što nekako sam očekivao, s obzirom da je ovo fiktivno glasanje, da onda ljudi neće glasati iz svoje realne pozicije u kojima u principu nemaju izbora, složit ću se da ljudi koji konkurišu znaju manje više kakvi su uslovi i da moraju da potpišu ono što im se predloži. Ali pošto je ovo bilo fiktivno glasanje i pošto se bavimo problemom upravo tog ugovora i tog odnosa, očekivao sam da će ljudi, ali evo, pogrešio sam, ako niste nameštali rezultate glasanja, da će ljudi glasati iz pozicije svog mišljenja da ovaj ugovor i da je stari i da je novi, nije u redu. Ili već, odnosno, možda je to grešim, pa možda ljudi sad stvarno smatruju da je... Ne, to je vrlo, vrlo bitno za paženje. Vrlo bitno za paženje, da. Tako da ja sam u principu iznenađen. Dobro. Mislim da bi trebali malo da se zapitamo u kakvim uslovima mi hoćemo da radimo. Ok, ti si pristajao i na gore, možda si nekad dobio i bolje, ali dokle više tako? Mislim da smo mi u jako lošem položaju, da je naša snaga užasno mala, da ne možemo ni sami među sobom da se organizujemo, da se dogovorimo šta mislimo da su sami problemi, a kamoli da utičemo na neke donosioce odluka iz toga. Te onda mislim da je naša, odnosno to partizanska snaga nije u pušci nego u šumi, pa možda bi mi mogli kao u šume. Pitam i sebe i vas ovde koliko smo spremni, na primer, da ne konkurišemo. Jednostavno da donesemo odluku da ne konkurišemo. Ili da uradimo nešto drugo. Inače, glasala sam za ne. A da li je ovaj brojač uticao na donošenje vaše odluke? Pomislila sam, svi su napisali da, kako mogu. Šta sanjam, tu su bili neki ljudi u koje verujem, za koje znam da umeju da čitaju sve stvari i sad pišao, rekla sam, ma ne mogu, ne, ko zna, možda su umorni. Da, time zapravo smo pokušali da se večeras bavimo. Zašto ljudi u odnosu na većinu donose svoju odluku i koliko se kolebaju? Ma koliko da sam nekako unapred znala da ću reći ne, ma kakav da je to ugovor. Isto tako sam znala da je to zato što se ovde igramo, a da nam sada kažu evo vam pare,
znala sam isto tako da bi potpisala, ali tako? A za mene je osnovno pitanje da li ovaj ugovor podržava ili razvija vašu umetničku praksu. Verujem da bi tada imali mnogo više negativnih odgovora. Jer je nekako realnost, vi shvatate to kao jednu transakciju u kojoj vi dobijate novac, za taj novac realizujete nešto i onda nešto tu dajete, neki izveštaj i tako dalje, da je to, taj ugovor forma jedne transakcije. I da ta transakcija možda nije najidealnija za vas, ali da je u ovom trenutku moguće i da bi većina verovatno taj ugovor potpisala. Ali je sad isto pitanje da li većina se ponaša u skladu sa tim ugovorom. Znači ja verujem da su razni ovde bili u situaciji da su potpisali ugovor, davali izveštaje, a onda u realnosti radili mnoge druge stvari koje su mislili da treba da rade, ali im ugovor nije dozvoljavao. Ali je to bila forma s kojom ste vi ulazili sa nekim institucijama u jednu igru. Ja se htio kažem da nisam iznenađen glasanjem, a čini mi se da je za to zaslužan zapravo ovaj setting u kome smo se našli, koji na vrlo dobar način u stvari inscenira ono što je realnost u kojoj se mi nalazimo, a to je da smo mi bili za tim stolovima onako potpuno atomizirani, svako za svojim laptopom i naravno u nekom trenutku odluke kao većina nas je rekla da, kao što bismo i u realnosti rekli da tom ugovoru. I čini mi se da, a s druge strane imamo ovo što ste iznali kao stavke, jeli, koje su bile problematične, koje su nastale u nekakvoj komunikaciji, jeli, kao da na tom blogu ili ne znam vas koji ste radili projekat, i čini mi se da je to ključna stvar i to je razlika. Dakle, pitanje je da li smo mi spremni da se, da stvaramo neke jače organizacije, dakle čvršće da sarađujemo, i da u nekakvoj zajedničkoj komunikaciji ali dolazimo do rešenja i da onda vršimo pritisak. Dakle, ovako sa našim malim organizacijama koje svaka za svojim laptopom to ne može. Nemojte da mislite da mi ovaj ugovor u Sekretarijatu za kulturu smatramo idealnim. Naprotiv, mi mislimo da je taj ugovor samo posledica mnogih pitanja koje mi sami kao profesionalci, kao neko ko je izvršan u toj priči, postavljamo, ali nemamo odgovor. Nemamo odgovor koji bi trebalo da izađe iz sređene države, pre svega. Da se odustane od konkursa, to je najgora moguća varijanta, jer na taj način šaljemo državi, odnosno vlastima, šaljemo informaciju da ne postojimo. Da nas nema i da nema zainteresovanih pojedinaca da konkurišu na konkursima za tu vrstu donacije. Znači, ja smatram da moramo da pokažemo vitalnost i da se uredno javljamo na konkursima. Od svih ovih 128 ljudi koji su došli da potpišu sekretarijat, niko nikome nije zabranio da donese svoju varijantu ugovora. Pa da ponudi Sekretarijatu za kulturu i da kaže, evo, ovo je ugovor koji mi smatramo da jednako štiti i vaše i naša prava. To nije zabranjeno. Niko u Sekretarijatu za kulturu nije vama neprijatelj, nego prosto i mi smo u takvim okolnostima da ne možemo da rešimo sve što se od nas očekuje. Mi možemo da tražimo rešenje od vas, ko drugi razumete procedure ako ne vi. Razumete, znači vi znate šta treba se uraditi tamo da bi se desilo to da mi nemamo rešenje. Ja vi rešite, razumete? Ja ne, ja ne. Vi treba se molimo da vidite šta vi treba da uradite u sekretarijatu da bismo dobili rešenje koje tražite. Pa da. Ne. Da. Kako vi možete? Zašto bih ja bio? Ja nisam odbogaš. Ja sam naštetio, zašto bih ja bio, zašto bih znao? Neko smo naštetio, neko će naredati... Zašto bih znao? Miko, Ivo, ajde da pričamo zajedno. Htela sam zapravo da pozovem Sekretarijat za kulturu da se ne objavi konkurs, da nema konkursa dok on ne omogućava dobru i kvalitetnu saradnju u funkciji razvoja kulturne i umetničke produkcije grada. Ovako možemo samo da perpetuiramo loše modele u koje mi prinuđeni nastavljamo da potpisujemo, a time učestvujemo u zajedničkom kulturnom zločinu. Ako kažemo, ukinite konkurs za kulturu, ne treba nam ovo ono, jedva će dočekati. Ne, ne, zaustavite, ta sredstva će...
zaustavite i popričajte ne, s nama. Ne, to će biti zaustavite, pa da, ajde da zaustavimo, pošto to generalno je velika kriza. Mislim, smatra se da je kultura jedna, kako da kažem, nepotrebna zanimacija u ovom konzumerističkom društvu i da u stvari postoje na evropskom nivou i na svetskom nivou razne tendencije da se zaista ukine kultura. Mislim, bilo kakvo ulaganje u umetnost, zaista, a da ne kažem u živu umetnost posebno, dakle, ide se na digitalizaciju, ide se na internet, znači preporuka je da se čak ugase muzeji, da se digitalizuju, dakle da se snime postavke muzeja, da svako može iz svoje dnevne sobe da gleda ovaj, postavku i tako dalje. Tako su to vrlo, ovaj, ako mogu da kažem, opasne ovaj, stvari. Ja bih možda treba razmotrila ideji da predložimo da se ukine kultura. Ne, ja razumijem, ali ako ne postoje uslovi u zemlji da ona postoji, da se ukine kultura i onda ljudi da vide da li im je kultura potrebna ili nije. Ako je to način da se u stvari proceni vrednost onoga što čoveku potrebno. Pa ja se takođe ne bih složio sa ovim, Mireno, što si ti iznala. Mislim da, čini mi se da je ta neka vrsta dijaloga kao potpunosti bespotrebna, zapravo užasno me podsjeća na ovo što ovaj kao famozni socijalni dijalog, jeli, kao neki sindikati, poslodavci i država. I to nekako kao jako lepo zvuči, kao trebala bi da se desi neka demokratija, ali zapravo to uopšte ne funkcioniše i samo vidimo ono potpuno zapravo urušavanje svih mogućih ono prava ljudi i ne vidim, dakle, čini mi se da uopšte ne treba da učestvujemo u toj vrsti ono isceniranja demokratije i rekao bi da je Mika potpuno u pravu, dakle, kada na ovaj način priča o sekretarijatu, da zapravo oni imaju sasvim dovoljno signala, dovoljno ono protesta, dovoljno tekstova, dovoljno analiza i svega drugog da bi mogli to da iščitaju i da mogu iz toga da iznesu neke zaključke i da učine nekakve promene. Dakle, vi ste dužni to da radite. Ipak, uprkos i nakon svega, ja mislim da nema mesta za iznenađenje. Kaže Solomon Ash, kojem dugujemo duboku zahvalnost zbog uvida i ponuđenih metoda u svojim klasičnim ogledima o konformizmu. Grupa je model ponašanja pojedinca. Kada ljudi nemaju dovoljno snage, znanja ili iskustva da samostalno donesu odluku, onda oni rješavanje problema prepuštaju grupi i hijerarhiji grupe. Važno je da znamo, a svi znamo šta nastaje iz konformizma. E? Hvala vam još jednom što ste učestvovali i molim vas primite naše iskreno izvinjenje povodom malih prevara i laži kojima smo vas večeras izložili. Zaista u tome nema ničeg posebno zlobnog. Laku noć!